Dobrodošli u serijal posvećen boljim životnim navikama. Ja sam Aleksandra Đorđević, sertifikovani nutricionista i autor gastrobloga Big Mama Healthy Food. To sam da vam pokažem da je vrlo lako i jednostavno birati namirnice koje će nam služiti tokom čitavog dana, ali i godina koja dolaze. Danas govorimo na temu kako poboljšati navike u ishrani. Imati dobre navike je jako važno u aspektu svakog dela života. Međutim, posebno je važno imati dobre navike kada je ishrana u pitanju, jer upravo kvalitetne namirnice čuvaju naše zdravlje i fizički izgled. Iako smo svi skloni brzom načinu života, uporedo sa tim skloni smo i izboru brze hrane. Takva hrana puna je zasićenih masti, transmasti, puna je šećera, soli. Izbor takve namirnice u svakodnevnoj ishrani dovodi do toga da često imamo veliki problem sa gojaznošću, neke zdravstvene tegobe. Ono što je važno, čime možete doprineti svom boljem zdravstvenom stanju, jeste da svakodnevno u ishrani koristite dosta voća i povrća. Najbolje bi bilo da to bude izbor svežeg voća i povrća u što više boja i da svakog dana trudite se da to bude onako što raznovrsnije. Zatim je također bitno da smanjimo unos šećera i soli, da smanjimo unos transmasti, zasićenih masti, da kada unosimo masti u organizam koje su izuzetno važne za zdravlje, gledamo da to bude iz izvora kao što su hladnoceđena ulja, zatim riba, meso, sirevi, orašasti plodovi i semenke. Također je jako važno za naš organizam da ga dovoljno hidriramo. To delom činimo kroz voće i povrće, ali je tu voda neizostavna. Otprilike je neka preporuka da na 70 kg telesne težine popijete 2 litra vode, pa u skladu sa tim primenite to na svom ličnom primjeru. Ukoliko govorimo o nekim dobrim navikama koje bi nam služile da poboljšamo naše celokupno zdravlje, tu svakako spada i kvalitetan san i odmor. Trudite se da obezbedite sebi da svakodnevno legnete u isto vreme i probudite se u isto vreme i da osigurate neki san od 6 do 8 sati. I ono što je takođe preporučljivo, verujem, malo i teško za izvesti, je sad da se izbegne stres. Ali kad god ste u prilici, gledajte da ostanete smireni, da smanjite svakodnevni nivo stresa koji dolazi sa posla, iz porodice itd., da što više provedete vremena u prirodi i to će se sigurno veoma pozitivno odraziti na vaše zdravlje. Priprema obroka koji će obezbediti energiju tokom celog dana može biti zaista brza i jednostavna. Danas delimo sa vama recept za ručak. U pitanju je losos sa povrćem. Za početak smo pripremili parče lososa koje smo rasekli na pola. Sada ćemo da ga začinimo. Koristit ću biber i malo soli. Utrljajte dobro u filet lososa. Sada koristimo maslinovo ulje na kome ćemo ispržiti filete. Ono što je značajno jeste da maslinovo ulje nikad ne zagrevamo na najjačoj temperaturi ringle. I karakteristično za lososa jeste da ga pečemo na onoj strani gde je kođica. 90% vremena se priprema na toj strani i onda se vrlo kratko, nekih 30 sekundi, okrene ova gornja strana da se zapeče i filet je gotov. Kao prilog lososu pripremit ću bareno povrće, koristit ću pirinač, grašak, i kukuruz šećerac. Povrće kratko obarimo u slanoj vodi. Vreme je da okrenemo losos. Sada se još vrlo kratko, nekih 30 sekundi, najviše minut, peče na ovoj drugoj strani. Za to vreme pripremamo i holandaise sos. Ovdje imamo šerpicu sa vrlo malo vode. Holandaise sos pripremamo na pari, dodajemo 2 žumanca, umutit ću ih blago žicom, stavljamo na paru, u jaja dodajemo otopljen puter, bitno je da puter ne bude vreo, da se žumance ne bi odmah
kuvala, već malo prohlađe. Dodajemo sok od jednog limuna. I sada to uz konstantno mešanje kuvamo nekih 10 minuta, odnosno dok se sos ne zgusne. Na kraju ćemo posoliti i pobiberiti po ukusu. Ovo je povrće koje smo obarili, šećerac i grašak. Dodajemo tu i pirinač koji smo također obarili samo u slanoj vodi. Koristim basmati vrstu zato što on i nakon kuvanja ostaje rastresit i jako se lepo sjedini sa drugim povrćem. Servirat ćemo kao podlogu lososu. Za jednu porciju 50 grama pirinča bit će dovoljno i losos je gotov. Sos je gotov kada postigne ovu gustinu. Panjamo sa ringle i serviramo preko lososa. I za kraj dodajemo malo pipera. Jelo je servirano. Nadam se da sam vam pomogla da naučite nešto novo što će koristiti vašem načinu života. Ne zaboravite da se subscribe-ujete na ovaj kanal ukoliko to već niste učinili i da naravno lajkujete i šerujete ovaj video. Prijatno!